Ja sam Gile. Ja razbijam kulinarske mitove, ili bar volim da mislim da je tako. Zapravo, samo pravim nered i štetu pokušavajući da kao prosečan domaćin ili domaćica pripremim jela koje nam serviraju svetske superzvezde kuhinje. Timija, ne znam šta je, jastog mi je preskup, peršun mi se smeje dok ga seckam, zamena za sve to postoji, a gotova jela su zakon. Vežite se, postoji realna opasnost od požara. Na slovo R, ringla stvar je počela. Dobar dan i dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene TV emisije Ringla Star. Pozdravljam vas ja. A danas ćemo se pozabaviti sa time da ja nisam poneo naočare, drugi put već, dva put. Rolnice od salame i to salama od ćurku. Ćurku po recepti su, ja mislim da je neka gospođa, Sara jeste, Sara Šafak. Ma šta to značilo? Mislim prezime, Šafak. E, samo da nađem šta mi treba, šta nam treba za sad da napipam ja te sastojke. 200 grama listnatog testa. Imam. 1 dl aura sira s plemenitom plesni. 150 grama čureće trajne salame. 2 komada jaja i seme maka. Kmaka. Pa da priđemo bliže kraju. Ostaviti listnato testo da se odmrzne. Znači, morate prestati da mrzite listnato testo. Ja sam nabavio slatke male, mini, ovako male slatke, čureće salamice, mnogo fina. Kaže Sale, on bi vas da mogu ovo jesti. Jedva sam ga odvojio od ovoga. Kaže, razvaljati uspravno testo. Pazite sad ovo. Razvaljati uspravno da testo bude dovoljno tanko, zatim ga iseći na lepe komade. E. Znači, ostanite sa mnom. Humoristički program počinje. Pošto sam sa testom vrlo oklagija. Brašno. LM. I ovaj, znači, obavezno brašno. Što ja to ne znam, to je Rudolf ovako. On to kad baci to, to bude svude. I onda uzme ovako, listnato testo. Naravno, kupio sam smrznuto. Ove, ko to može da napravi u svakom čast? Smrznuto listnato testo i valjamo ga. Sad si vi vjerovatno valjate od smeha. Već, pošto mi ovo klagija stoji kao šta. Ali dobro mi ide, vidite, op. Moći ću da napravim od ovog testa lepe komade. Sad, opet mi je kratak put. Opa. Malo mi se uvrnulo. Ode parče. Malo mi se lepi. Lepo mi se lepi testo. Lepo mi se lepi flagija. Ja znam zašto mi se lepi. Tu nisam pobrašnavio radni pult. To se malo zalepilo. Znam zašto mi se lepi. Tako, sad više neće. A, šta kažete? Ja mislim da je to. To je to. Da, inače, rernu sam uključio na vreme. Došao sam malo ranije. Pa sam je uključio.
Ja ću ovo sad ovako da, da ja to secnem, a? Ovako veliko mi je problematično. Boga mi, ovako manje mi je problematično. Ta-dam, komada jedan. A ja sam ovo sve pobrašnjeve. Zašto se ovo, zašto se ovo zalepilo? Ha? E. Znači, ovo su moji lepši komadi. Odim još ovdje. Tako. Ekola. Još malo da razvaljam. Tako. Znači, ovo je bila mini ćureća, to sam ćureća salamica, ali gospođa mesarica nije bila raspoložena da mi ga seče, taj mini, i onda sam ja došao kući i ja sam ga sekao, pa ako daš, nisam baš neka salamoreznica, moram reći. Rasporedite ovoga sira, buđavog, gorgonzola tipa, sa plavom plesni, i pristupate zajedno sa mnom, što je, ne bi tu stavio još jedno, a? Hoš, kuća domaćinska. E, ovako, to sam ja. A se lepi ovaj sir, ovaj sira, da li sam ga dovoljno stavio? Jesam. E, sad. Do ovde. Da ga ne prekardašijam. Tako. I je li ono moje famozno? Rolnica. Evo tu rupa. Biće ovo Karađorđevica. Vidite. Ok. Pravim najduže rolne na svetu. To je jedna. Sad ću druga. Znači šta? Prvo, ćure, salama od ćurku. Ćuriki. Znači ćurče. I sira. Fabrika lepila proizvodila. E. Rolnica. Nje. Lepo to izgleda. Ja bi to već sad mogu jes. E, tako, imam dva komada. Nije da brojim, ali imam dva komada. E, sad moram napraviti još dva, pa još dva. Ovo je tako neko jelo, ono, za neke opuštene momente, ali s obzirom na kalorijsku vrijednost sastojaka, može da se posluži, a više o kategorija hladnog predjela, jeli? Ali možete da ga koristite i kao glavno jelo. Opet mi se malo misle. Zgužbala testa. E, tako. Znači, tako. I sad od ovoga ću napraviti još dva. Ha, ovo će biti manji. Ovo će biti za decu. Dečiji primjerci. Svoljka je to malo. Hedi malo. E, čekaj, malo što sam brašno. Ne brašno, sireta. Ovaj. Ovaj.
baš se lepi. Lepo se lepi. Tako. Sad ću da ga rešim. E, pogledajte. Ovo je već bolje. Mnogo bolje. Šta će da ubiti kad se... Sad ćemo na kraju ove balade. Džaba je ova i opet se lepi. Lepo je ovo, vidite. Privodim kraju. Ovo će biti nešto... Njam. Fino, fino. Šta mi sad valja činiti? Valja mi... Vidi sneg! Sad treba ove moje rolnice koje sam se ljubavio urolao da stavim u tepsiju. Rerna je ugrejana, dobro. Tepsija bi trebala da se podmaže, a najbolje mazivno sredstvo tepsije je maslac. Smaslac. Ovo će najbolje utrljavati. Pokretima koji vam padnu u datom trenutku na pamet. Znači, kružno, polukružno, levo de pišete poruke. Bitno je samo da se podmažemo, jeli? Ne bi ja više o ovome. Sad ću da poređem, krenut ću od ovih velikih, pošto mi one zauzimaju najviše mesta. Velike su u sredinu, a ove male ću kao da ih okruže, kao dečica onako. Ovo su mama i tata. A ovo su dečica, ovi su na fakultetu već, ovi će uskoro na fakultet, ovo je u zabavište, ovo se malo razvija, fizkulturac neki, razvija se dete, i ovaj se isto razvija, vidite kako se je to lijepo. Mama, tata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i DC-8. Avionska, ovo će biti avionski recept. Šta sam hteo reći? Šta mi treba? Dva. Jedno drugo. Pa ima više naziva, jeli? Prednje, zadnje. Gornje, donje. Levo, desno. Ima tako, svašta možemo da... Trebalo bi mi žica... Op, žica, desi žica. Žica za umućavanje. Koji bi se razbio? Nemam na očari, sve moram da napipam na osjećaj. Senzibilan. Jedno jaje muć. Puklo jaje, puklo. Tako, i mešalica, potrudite se da vam jaja ostanu u tanjiru, uvijek je dole. Sad jajima treba da premazujemo, ne jajima, već četkom. Treba da premazujemo četkom na kojoj umačemo jaja. Premazujemo prvo dečicu. Ajte, deco. Tako.
lepo fino da budu lepa rumena. Ođi. Koliko ti imaš godina? 6. Dobro. 6. A ti? I ti 6. Vi ste blizanci. A? Sad ste jedno jajčani. Ma da. Eto, lepo da vas čikagile upakuje. Da vi budete rumeni. Ma ćemo da vas polucamo. Njam. I ti si bre. A? Stariji malo vidim ja, brkoviti rastu. E, tako. Koji je tata? Ti? Ti si grbav. Jeste, ti si tata. Ajde, prvo ćemo tatu. Bože, da me neko čuje. Mogao bi pomisliti svašta. Ali ništa zato. Ajde, mama. Ali... To još nije sve. Misliste da je došao kraj vašim mukama? Ne, dragi moj. Se ja uporan hoću da potrošim svo ovo, ja. Neću, ja bacit ću. Baci ovo. Još ću sipati vode preko toga da mi ne padne na pamet slučajno više da uzmem. Obrisao. A sad, malo Kristina. Gde mi je krpa? Krpa mi je odšetala. Konac delo krasi, mislim, mak na konac delo krasi, vidite, ohoho, ovo će biti mravljiv specijalitet, sa smravi, evo ga, lako fino malo pobacate, ovo je mak, nisam rekao, mak u zrnu nemleveni, već onaj nemleveni, znači nemleveni, već nemleveni u zrnu, i, ha, pa ga makajte, dobro da nije susam. A kaže, susaj, samo susaj. E, sad ide sve ovo u rernu, 200 stepeni Celzijusa, što sam ja pripremio mnogo ranije, jeli? Na pečenje, dok rolnice lepo ne porumene. A za to vreme, da vidimo mi šta radi kulinara. Vratite se. Jau, kako sam se lupila, jau vratima, jau zdravo, deco moja, ja sam vaša bolna kulinana, imam praktični savjet za vas svakog dana, ovo nemojte raditi, ali ako vam se desi, ne daj Bože, imam savjet da rešite bol ove... Čekajte malo samo, jau, vrata kako se, sad ću paziti, jau, jau. Idete u svoj čarobni špajz i iz njega uzmete šećera u prahu i bolni prst ili bolno mjesto, udarite glavu, ruku, lakat, nogu i sve. Uzmete i dobro na... Dobro, ovo se šećerom uprahuje, li? Jau, kako boli, jau. Jau, kako boli, jako boli. I glava me nešto boli, jau, dobro. I naočare me boli, dobro. I ovako uzmite, jau, kako boli, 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 jau. I tako malo čekate da boli. I... Malo mi se zamutio vid. Jao. I tako čekate dok čekate shvate kafu, jel malo mi... Ono... Rešite skandinavku. I... Kad krene šećer da u prahu da deluje, vjerovali vi ili ne, on će ovako sam da otpadne. Jeste. Ne, on ode. Vidite kako. Poslije izvesnog vremena popijete kafu, jel? Boli prošao i meni više, ništa ne boli. Probajte, mislim, ako vam se desi, Bože moj. Super se. Bravo. Pecite, rolne, pecite. Ja mislim, prošao je 20
5 minuta. Ja, ja mislim da je ovo gotovo. Ja ću ovo da izvadim. Pa šta bude? Čiribu, čiriba. Ha, ha, ha. Ha, ha. Boga mi, potekle su. Vidite vi. Oho, ja ostavit ću dasku. Hoću veću, samo brže, brže. Ova rukavica ima ovaj tolerancije prag. Sad bi ovo trebalo malo da se šta suši, mislim hladi. Suši, pa da jedemo suši. Meni se ovo sviđa. Hm? Ovaj, sad ću ja da pristupim. Ja ću da pristupim dislociranju istih, pošto je ova vrela tepsija, jeli? Malo slepilo. Malo su preplanuli, bili su na sunčanju. Tu ću prebaciti ovaj tanjir, bit će malo hladnije. 8 dece sam rasporedio strateški po tanjiru. A mama i tata, aj neka spavaju još malo. Da, deca uvijek ranije ustaju. Hladite se, rolnice moje. Im pomognem. Ne mogu da izdržim, moram da probam. Biće ih na sve strane. Da ih stavim pod hladnu vodu, a? Ali baš mi onako, liče, čekaj ja. Ne znam kako je fino. Ja bi ovo baš da mogu jesti. Ona, fina ona preplanula jaja. Baš su fina. Slano. Ja mislim da ima ovih mojih kiplica na sve strane, leteće kiple. Sad ću ja manji tanjer, štipaljka ista, koju ću, peci, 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 ajde ti, odi mali da te gile proba. Nož. Jednom će mi doći. Da vidimo mi da li se to fino ispečilo. Boga mi jeste. Znači 25 minuta. Rerna, 200 stepeni Celzijusa. Još uvijek se to malo. Čekajte samo. Da. Odlično. Mogu vam reći. Listno to testo je posebna priča i baš je fino, onako uz ovo šolju mleka ili recimo kriglu neke tekućine koju ne smijem da pominjem, ali odlično, toplo vam preporučujem da probate, možete vi sa nama staviti bilo koju, naravno, ali cilj, zašto? Mora da bude plesnju. Uzmite neki svežiji, nemojte ovako star kao ja, što sam uzeo ove sa, što je počeo da se kvari. I to je to. Do novog susreta sa vama. Jedno.